Veselo i šareno pravi maskembal i stotine omiljenih likova. U školskom maskembalu u osnovnoj školi Vožd Karađorđe najviše su uživali najmlađi. Prvaci su bili najzanimljiviji, a otkrili su nam i da su im u kostimiranju pomagali roditelji. Ja sam jedna Buba Marica, a danas upoznamo novu školu. Jesi htjela da budeš Buba Marica? Jesam. Ko ti pomogao za kostim? Pa mama. Lepo sam. Tetka mi je pomogla da sašim. Ja sam Snežana i... A gdje su ti patuljci? Nemam ih. Ko ti je pomogao za kostim? Mama. Koliko ste ga dugo pravila? Pa 5 minuta. Stvarno? Baš si lepa, Snežana. Hvala. I danas sam Zora. Poznata kao Voždova škola, jedna od najstarijih škola u regionu, obeležava 125 godina rada. Obeležavamo ove godine 125. rođendan naše škole, jedne od najstarijih škola u gradu, i to s obzirom da je jubilej nizom aktivnosti koje su počele još od ponedeljka. Tako da smo imali i sportski dan, imamo dan umetnosti, imamo literarni dan, imamo danas maskembal, da je poželjno da učestvuju svi i da svi osete da je to u stvari njihov dan vezan za našu proslavu dana škole. I jako je lepo bilo biti baš danas gost u našoj školi. Deca su to jako dobro prihvatila, lepo su se maskirali, roditelji su učestvovali, sve to na dobrovoljnoj bazi. Centralna proslava obeležavanja 125 godina škole održat će se baš na dan kada je škola počela da radi, 5. novembra u sali pozorišta Lutaka u Nišu.